Evo, došli smo na staru poziciju. Ništa, 10 grama. Krećemo sa tim. To je to. Gledamo kud idemo. Soner je tu. Pa da vidimo prvi zabac. Da li mogu još dalje da mu uzim ovaj potez ili je to to. Vidjet ćemo, neću mnogo da očajavamo, ako je to već dovoljno bilo i vrijeme da priđem na soma. Ali, bio udarac. Ali očigledno zna još, to je moguće. Udarac je bio tako glup. Prvi zabac, ne mogu da verujem. Baš je onako ozbiljno toplo. Vrijeme da treba da spasim 6 ovih piva hladnih. Koliko troši motor, toliko i ja da trošim. Sve bi vjerojatno na fiksno bilo najbolje veciti. A što da vreme. Evo je riba. Gledam koliko sam ga probio i nisam mnogo ga probio. Ali lepo uzeo, mislim. Samo što nije to, znači nema tu taj udarac. Iskrivi se skroz. Ja sam njegovu koskicu lupio. Ali svima izbacim ovaj meho često, pa gledam da nije bio slučaj to. Dobro, upis. Upis na 40 stepeni. Super. Idemo nazad. Sitan je to i dalje. Da, se zezamo malo. Čudan je ovaj definitivno štap. Lepo on to uzme, ne dira ga, ne pušta ga, ali kad udarim kontru trebam baš da ga zapnem, dok dođem do donjišta. Tu ste vidjeli ovaj udarac. Ovo je Bucov milijardu posto. Znači, povukao je štap u vodu i pustio. Ja ne mogu da vjerujem da se ovo desilo sad ovako. Kakav udarac je. Pazi, nije ni loš toliko štap. Ne mogu da priznam da nije da nije lepo proguto ovo, brate. Kako je kontrica sad bila adekvatnija. Adekvatnija kontra je adekvatnija riba, mislim, naravno. Što je lud. Fali. Štapić je sad pokazao zanimljiv, jer toliko proguta da on ne pušta. Ćemo vidjeti na nečemu jačem i većem što će se desiti. Prelep Dunav. Ne... Koga proguta, nema šanse da spadne, brate. Nema šanse da spadne, čoveče. Show je. Show. Opa. Opa, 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 opa.
treća riba. Već sad smo lepo pecanje ustvarili. 3 ribe za 20 minuta. Još jedan promašaj. Sasvim solidno. Što ne vidimo što će biti od svega danas. Da će neki 1,5 kilo, 2 da se javi. Što mi je to manje vjerovatno. Ali 3 ribe ne mogu da kažem da mi neko rekao Jul, imaš, hoćeš jedno 3 ribe bez cimanja mnogo, uzmeš kidere i izletiš na 2 sata, 3 radni dan. Hvala. Ovdje kad silazimo niz, neki pad, tu je najbitniji da malo usporimo dole. Pre pada, jer tu je riba. Jedno samo caknemo, pa ga malo dignemo. Malo ga uckamo. Sporo, ali ne mora nešto pretjerano. Više tu gdje je on, verovatno, da budemo duže tu. U tom smislu sporije, što samo se malo zadrži. Evo ga. Ijaj. Kako ga skine, brate, kako ga skine. Znači, tu bi se trebao da uvijem. Ali on ga, takav je ovaj keder, on ga smoždi ga jete. Menjamo linije, jednostavno tražimo koja je bolja linija. Paralelno sa obalom se traži. Čuo kad se javlja negdje više puta. Ta je bolja linija. Gdje je riba, ne znam. Ovo mi je nešto bilo baš loše udara na kontra, ali eto. Lepa riba pa nije pustila. Baš je povukao. Ali evo, pogledajte. Znači, pogledajte, jednostavno on ga proburazi kroz njuškicu. A nije mala riba, 800 grama sigurno. To je to. Tako da smuđe radim. Hoće ribe da jedu uvijek, samo malo ne treba ga naći tamo gdje će jesti. Znači, ako je došao ovdje, vjetno on hoće da jede, ali šta god, nemam pojma, nije. Ne treba čovjek da se skrasi sa situacijom i da misli da to je to, kao neće da jede smuđi. Leti je na postu letnjem i to je to, brate. Očigledno nije. Ovo je bila riba koju sam ja naravno preplašio. Joj, okrenuo sam živote. Na. Dosta je dobro nabio bio jednom trenutku. Oho, bucov. Kako živancija. Ovaj štap je 80 grama, ali tako dobro osjeća da je to strašno. Ima 112 grama ima težinu. A od dole je armatura. Ajde, mali, nećemo da se mnogo baš bezobrazimo. Ajde. Bravo. Opa, ovo je dobar. Ovo je bolje nego standard.
Znači uzim. Au, evo ga spao. Ne znam šta sam prokat s ovim, mi je redov, kako priđe mi redovo, tako mi ode riba. To je bio kilo. Tako neki mali, nije baš 5 kila, ali ne znam, nemam komentar. No dalje, idemo nazad. Neće me, velika riba s meredovom. Prošli put sam imao 2 spadanja najvećih, 2 najveće ribe mi spale, što sam htio da uzem, prvo nisam htio da uzem meredov, onda kad sam poslije odlučio da uzem džabe. Najveća riba pa spadne, ne mogu da je verujem. Sad će pa nije ogromna neka kapitalna za fotku, nego ove standardne. Još malo pa će biti malo... Jao, majku ti. Su borbeni jebote. Moj žile. Na tvoje oči, a? Pa ovdje držim lekcije žiletu. Letnji smuđe, ovo ono. Nije loš, ima kilo. Nije baš kapitalac. Dobar je. Ovo sad se vjerojatno dere. Jao. Ovo je bilo sigurno bucov. Kakav udar. Te život. Svaka mu čast. Pa da, vidim da je u letu nekom došlo. Govno. Ne znaš šta kažem? Ne znaš šta kažem? To je to su ti peckame, zezame. Veče ne miriše na kedere i školjke. Lepo je uzeo. Mali. Kako se spadne, ovo te tako glupo. Čudno. Nisam ga lepo probio, očigledno. Majko ti. Ćeš ti meni, gle ovo, brate.
Pa da li je moguće tako da mi ispadne, brate? I uvijek, ne znam što da kažem. Sitanje je svakako, ali... Znači, ne mogu da verujem. Kako će ovaj da se ponaša sa takvim nekim situacijama. Dok još ima situacija. Ovo je malo veći, čini mi se. Više puta je udario. Više puta je udario. Čujem tako pipkam. Bilo kako čudne osjećaje. Ide kontra. Jebote, znači nemoguće, brate moj. Kakav udarac. Kako je moguće da ga pljune, brate moj, jel moguće da... Aj, polupim kontru, znači nisam ga pustio. Ja ne verujem, brate. Idemo brže nazad. 5 riba hoću da izvodim. Ne znam šta je pitanje, bucov, nije bucov, baš mi briga. Znači mora nešto da bude. Da me tako zajebava. Kako je lepo lupio jako. Mora da je bucov, znači ne može... Ejdi bre, kamenje, te pas. Što sam ga lansirao gore. Bravo.